Hvala što ste nas ugostili ovdje kod vas. Dobrodošli u naš podcast Kako si na poslu sa Anom i Vesnom. I mi smo danas u malo drugačijem ambijentu, ali došli smo u kompaniju za koju važi da su zaposleni veoma srećni. I ono što bih ja volila za početak da mi vi kažete kako ste danas. Danas sam odlično. Upravo sam završio jedan jako lep call sa našom PR agencijom iz Londona. Očekuje me odlazak u jednu ambasadu. Onako. Jedan lep petak. Iako je kiša danas, svi su nervozni. Nisam primetio kišu. Odlično zapažanje, moram da vam stvarno, jer svi kada kažu kiša pada, strašno je, petak je, svi su odmah nervozni, sviđa mi se kako... Ja sam ribolovac, nama kiša ne smeta. Opa, lepo rečeno. Prvo da vas predstavimo. Nebojša Matić je direktor kompanije Mikroelektronika. Mikroelektronika važi za jednu od kompanija koja je najuspešnija u oblasti hardvera i softvera. Međutim, ono što sam ja čula, kažu da je to kompanija u kojoj se niko nije ni posvađao nikada. Dalje, važi za kompaniju koja veoma drži do toga da radnici budu dobre na poslu. To je jedna od naših tema generalno podcasta, ali ono što je isto važno, jedna vaša rečenica poznata je da volite da pustite ljude da rade svoj posao na miru. Možete li da nam objasnite što to tačno znači? I kako vi to ovdje radite? Evo, da idemo od nazad. Znači, kad vi kažete da pustite nekoga da radi na miru, a kako drugčije da radi? Mislim, šta... Ali to iskače iz onih okvira šta danas poslodavci u Srbiji rade, pa i u svetu. Pa, znate šta, ako vi napravite dobru organizaciju unutar firme, vi nemate potrebe da se bavite bilo kakvim delom posla koji nije vaš. Evo, recimo, vi se nalazite u firmi koja svaki dan u 10 ujutru izbaci proizvod koji nikad nije postojao pre toga. Znači, svaki dan imamo jedan novi proizvod. Do 10. Da. Znači, i sad vi da pitate ceo management da li iko zna koji će proizvod danas izaći? Niko ne zna. Jednostavno i mi to odemo u 10 ujutru. Znači, toliko je sistem napravljen dobro da to on jednostavno radi sam po sebi. I onda vi sad dodate da nešto nekog čovjeka koji je deo tog lanca puštanja novog proizvoda, ga nešto pitate, a čemu? Već godinama to izlazi 10 ujutru novi proizvod, zašto dirati nešto što radi? Eto, to je možda bolje tako reći. Insistirate vrlo na optimizaciji rada. Kako je kod vas tekao taj proces? Možete li mi objasnite kako to funkcioniše kod vas? Pa mogu, evo ovako, znači mi smo imali jednu, da kažemo, ajde kažemo sreću, da smo pokrenuli svoj ERP, da radimo svoj ERP za nas. Naravno, mi smo IT firma, mi imamo programere, mi to možemo. Neke firme koje se ne bave time, naravno to ne mogu i onda kupe drugi ERP i tako dalje. Ali samo to što imate vaš ERP vas čini jako efikasni. Možete da prilagodite taj ERP svom poslovanju. Znači, to je jedna stvar. Druga stvar je što ljudi kad pričaju o optimizaciji, kad pričaju o efikasnosti, oni se nekako krenu da naprave mjesec dana, da naprave nešto brže za mjesec dana, brže za nedelju dana. To nije uopšte tako. Mi pričamo tu o minutima. Znači, mi smo imali sad jedan baš lep primjer u proizvodnji. U proizvodnji se to nekako najlakše i vidi, iskreno rečeno. Oni su neke stensile odlagali na neki čudan način. Na običan način. Znači, samo ga stavlja jedan, drugi i tako dalje. I onda dok ga nađu, oni potroše recimo 3 ili 5 minuta dok nađu to. Sad smo ih samo stavili, obesili smo ih bukvalno ovako, jedan do drugi, vertikalno i označili to. Sad troše recimo po jednom tom traženju 5 minuta manje, ali oni rade 10 takvih traženja dnevno, po liniji, a imaju 2 linije. Sad vi kad izračunate, vi ste tu, kad pitate čovjeka, jel ti znači nešto 5 minuta ranije? Pa ne znači mu, onako, jel tako, ali puta, onda pa puta koliko nedelja, puta koliko, 52 nedelja, puta koliko godina, i onda shvatite da vi tu tako uštedite ekstremno vrijeme. E isto to možete da uradite i u špediciji, i u knjigovodstvu, i u programiranju, svuda. Ali kažu svi da postoje industrije koje ne mogu da to podrže. Dakle, vi ste nekako porušite predrasude u tom smislu da... Morate se baviti. Znači, evo ako, znači, mi se svi bavimo nečim što nam je od interesa. Da li ti je od interesa da ti bude efikasnije? Možda ti nije od interesa. Možda su ti troškovi i to šta dobiješ za te troškove adekvatni. Ne treba ti bolje. A recimo, ako ti treba bolje, onda se baviš time. Kad se baviš time, nađeš i rješenja. Ali to važi za to kada brinete o radnicima. Sada kraća radna nedelja je nešto što se u svetu
pojavljuje kao popularna tema i mnoge kompanije pokušavaju da optimizuju način proizvodnje, ali svoj način rade na takav način. Neke zemlje su već uvele, kažu da su nekim, kao na Islandu, da je kraća radna nedelja postao previše uspešan eksperiment jer su se ljudi vrlo lako prilagodile. Sad mene zanima iz vašeg ugla kako vi gledate na to, da li ste razmišljali o tome i šta mislite kako bi to uticalo na produktivnost, a kako na zaposlene? Je li to njima zaista neka dobra motivacija? Pa je ovako, znači vi sad kad kažete, je ovako, znači naravno da idemo u optimizaciju svih naših procesa, što će dovesti do uštede vremena. Ok, šta ćemo da radimo s tim vremenom? Ako recimo ova firma ima zadat KPI, KPI inače u prevodu se na srpski kad se prevede kaže se da se uradi ono što smo se dogovorili. Znači ako mi izbacimo jedan proizvod dnevno i isporučimo svima, svim našim kupcima sve za jedan dan, a šta je onda problem da ostala četiri dana ne radimo? Znači, morate da imate taj neki, to je neki kao dogovor između menadžmenta i zaposlenih. Ovo treba da se uradi, kad uradimo, mi smo završili za danas. Evo, recimo, naša proizvodnja radi 7 sati, ne radi 8. To je urađeno namerno da bi bili efikasniji. Ali ako su efikasniji, onda moraju da dobiju neku nagradu, je li tako? Ne može sad efikasnije. I sem toga, nama ako treba da se uradi više, onda moraš zaposliti više ljudi, kupiti više mašina i tako dalje. Ne vidim budućnost u tome da radimo non stop. Znači, mi ne radimo vikendima, naravno, to je onako već dekadama. Znači, kako mislite šta bi radnici generalno, kako bi oni reagovali? Da li ste možda radili neka istraživanja? Samo mogu vam reći da je proizvodnja reagovala sa velikim oduševljenjem. Od januara će početi da rade 6 sati, to je, imamo već dogovor. Jer vi, evo ovako, znači, ajmo da razmišljamo. Znači, vi ste neko ko ima još neko interesovanje pored posla, je li tako? Znači, jedna indijska kompanija je sad uvela i radnu nedelju od tri dana samo. I pa kaže možete, da im je možete to... vi da radite i jedan dan ako hoćete, ako ste ispunili šta je dogovor. Mi smo ispunili, radnici su vrlo zadovoljni, uspevaju da nađu taj balans između porodice i posla. I zapravo banke su to prepoznale, sad su dobili ogromne neke investicije samo zbog toga što su ljudi shvatili kako oni razmišljaju. Ali pored kraće radne nedelje postoji nešto i što je hibridni model poslovanja. To se u vreme korone vrlo, vrlo, vrlo pojavilo. Šta vi mislite o tome? Da li je to alternativa kraće radnoj nedelji? Je li moguće uvesti takav model? Posebno imajući u vidu industrije, kao što smo malo pre rekli, da neke rade 24/7 i da... Pa evo mi smo baš pravi primjer toga. Mi imamo i hardware, i software, i špediciju, i knjigovodstvo, i marketing, i održavanje, i proizvodnju. Znači, nama recimo neko može da radi od kuće, neko ne može. Prosto ne može, takav je posao u proizvodnji, ne možete da radite od kuće, ne možete ove mašine donosite kući. Recimo, programer može da radi od kuće. Znači, dokle god, opet kažem, znači, nebitno je kakva je forma rada ako se ispoštuje ono što smo se dogovorili. To je ključna stvar, da se napravi dogovor i da se on ispoštuje. Ako se mi, recimo, sad kažemo, treba da pravimo 5 novih proizvoda dnevno, mi to ne možemo, morali bi da počnemo da radimo i noću. Znači, ali onda, a kakav ti je to deal? Kako si onda napravio deal za koji nemaš resurs da uradiš? A da li postoji možda neka razlika između modela koji uvode zapadne zemlje i koji bi mogao da se promeni? Da li ste razmišljali na tu temu? Modeli su uvek isti. Ljudi su drugačiji. Vi ne možete da uzmete čoveka obrazovanog u sistemu, američkom obrazovnom sistemu, u engleskom, u otko znam, nemačkom, u našem i da ga tretirate podjednako. Znači, uvijek je nekom nešto više bitno, nekom manje bitno. Znači, morate da prilagodite taj sistem faktički ljudima koji imate. Znači, ne možete da sad izmišljate neke nove ljude, jer to ljudi su ti koje imate. Znači, vi se nalazite u državi u kojoj se nalazite. Svaka država ima i prednosti i mane. To je vrlo interesantno, pošto mi sarađujemo sa jako puno firmi, prodajemo u 130 država. Svaka država ima prednosti i mane. Inače bi mi svi bili u toj jednoj koja je savršena, a ceo svijet bi ostao bio prazan. Da, i osim država sa vrlo važnim kompanijama koje su svjetski prepoznati, oni pretpostavljaju da imaju neka svoja pravila i neke svoje
da, modele kojima mi moramo. I isto ta pravila vam se ne bi svidjela. Znači, nešto vam se sviđa, nešto ne. I uvijek je tako u životu. Nikad, tebi nikad, svaki dan nije super. Neki dan ti je malo bolje, neki dan malo lošije. Neka godina ti je malo bolja, neka malo lošije. Isto je to i sa firmama, sa državama, sa konceptima, sa ljudima. Uvijek je to da prepoznaš šta je to što se menja, šta je to što je bitno i da se adaptiraš na to. Znači, vi kad gledate, recimo, neki intervju sam davao i pitali su me kako se vaša firma pripremila za pandemiju. Odgovor je nikako. Kako možeš da se pripremiš za ovo? Pa da, nema tu pripreme. Znači, kako ste se adaptirali na postojeći problem je ono što je bitno. Znači, koliko si brzo uspio da se adaptiraš, šta si promijenio, šta si uradio i tako dalje. Mi smo ekstremno adaptabilna firma, ekstremno. Znači, mi postojimo 20 godina, sad će u decembru 20 godina kako postojimo. Znate šta se nama desilo za 20 godina? Od revolucije, inflacije, iz komunizma u kapitalizam, svjetska ekonomska kriza, ratovi, pa ja ne znam da li smo imali jednu jedinu normalnu godinu. Evo, kad je se u Srbiji stanje sredilo, počela je ekonomska kriza 2008. Dakle, i evo, taman se malo sredilo i ovdje i napolju, evo ga sad pandemija. A kako u cijelom tom procesu onda i pored toliko izazovnih godina i toliko godina iskustva, kako motivisati oni koji tek dolaze na posao, šta im govoriti, a kako s druge strane zadržati dobar kadar? Pa evo ovako, znači vi kad pričate o motivaciji mladih ljudi, znači, pa ima jedno prosto pravilo, kad počneš da se žališ na mlade ljude i da ih ne razumeš, to znači da si ostari. Znači, oni su drugačiji, kao što sam ja bio drugačiji. Moj otac je meni rekao da sam ja lud što sam osnovao privatnu firmu, kad sam lepo mogao da radim na železnici ili negde i da imam sigurnu platu i tako dalje. Pa da, ali moj otac se nije slagao s mojom odlukom. Sad se ja možda ne slažem sa nekom odlukom nekog mladog čovjeka, ali moj posao je da prilagodim ovu firmu, znači, postojećem stanju. Znači, a ja moram i da kažem ono, izvinjam se što vas prekidam, ali svi to potenciraju da ste vi na poslu čovjek, pa onda šef. Tako je. I ja bih voljela da mi malo objasnite kako radnici reaguju na vas. Kažu da su kancelarija vaša da je stalno otvorena, da su vrata uvijek otvorena, da uvijek mogu da vas pitaju, ovdje rade ljudi. Ja više na hodniku napravim sastanaka kratkih nego što ih napravim, činim su kancelarije. Evo, sinoć sam ja imao call zadnju u 8. I došao sam tu da uzmem nešto, oni su gledali utakmicu tu, nisam i znao da ima nekog i tako dalje. A ja onako sav ono u mislima kako ću, šta ću da uradim i tako dalje. Znači, evo ovako, znači, ako, moram priznati, ako hoćete da budete fair, najviše što može da se bude fair, to jednostavno košta živaca, košta vremena. Znači, ne možeš nešto da imaš da te ne košta. To je vrlo interesantno kako to ljudi zamisle. Znači, šta god želiš da ti bude dobro, super, ti moraš da uložiš neko vrijeme. Tako i ja. Ako hoću da imam dobar odnos sa zaposlenima, ja moram da uložim vrijeme u svakog čovjeka, da saslušam problem. Znači, ima raznih problema. Znači, ja njima kažem i ovdje se zna, nije tebi firma samo da te tera da nešto radiš. Ako ne možeš da se osloniš na firmu kad ti treba, kad je frka, dalje bez obzira da li je šta god da je, ne znam da li je dodatni slobodni dan, dodatni otkud znam šta god, novac za ovo, za ono. Znači, ako ne možeš to da uradiš, onda ti nemaš po meni duboku vezu sa tom firmom. Znači, naravno, u korporacijama je to sve mnogo, mnogo teže, nemoguće u korporaciji to da radiš. Zato ima prednost, korporacije imaju prednost i mane, privatne firme imaju prednost i mane, društvene firme imaju prednost i mane. To je vrlo interesantno. Ljudi, ništa nije crno i ništa nije belo. Sve ima svoju stranu. Znači, da li je to na neki način i ono što sam htjela da vas pitam za kraj, a to je šta je do poslodavaca da rade, a šta je do radnika da bismo imali zdravo okruženje i da bismo o tome i pričali, jer ljudi kod nas, nažalost, radnici se u mnogim kompanijama žale da nemaju tu slobodu da pričaju sa poslodavcem, pa i o povišici, i o nekim problemima. Često sa gore, da nisu ni pokušali da reše problem. Evo, sad je nama su, još dva Francuza su tu, bilo je, 14 Francuza su bili na praksi. I oni kažu da oni u životu u Francuskoj nisu vidjeli ovako super firmu, ovakav odnos i tako dalje. Kod njih nema priče s menadžmentom. Kamoli da sad, i ne upoznaju, često radnici ne upoznaju. Tako, a kamoli da se s menadžmentom pije pivo ili se i popije malo više i tako dalje. Znam da idete kao Francuz. Tako je, znači to nema. I sad vi kad pogledate njega, on iz Francuske kaže kako ovdje super.
A nije ni u Francuskoj tako loše kao što on misli, niti ovdje tako super kao što on misli, je li tako? Znači to je uvijek je, opet kažem, opet je to sa dve strane. Znači, po meni ključna, ali baš ključna stvar je dogovor. Ajde, kad se dogovorimo, a ne može se dogovoriš tako što ja nešto kažem ili ti nešto kažeš. Znači, dogovor je kad se nas dvoje dogovorimo o nečemu i ako se taj dogovor poštuje, to je sve što treba. To ti je uslov za sreću, to ti je uslov za šta god hoćeš. Ja bih možda i završila s ovim vašim posljednjim rečenicom, zato što je vrlo jasna poruka svima i hvala vam mnogo što ste bili naš gost. Nema na čemu, bilo mi zadovoljstvo. Vidimo se, a vi možete da nas gledate na Biznis Telegrafu svakog petka. Prijatno!